Kada je u pitanju muzika, sve nas automatski asocira na nešto prelepo, uzvišeno. To ona zaista i jeste. Talenat kao neizostavni deo priče mnogi smatraju jedinim faktorom. Međutim, osobe koje se uopšte ne bave muzikom ne znaju da je put do savršene izvedbe, do gromoglasnog aplauza, do hvalospeva, prepun rada, truda i odricanja. Koliko zapravo treba odricanja, pitali smo male umetnike na javnom času muzičke škole Teodor Toša Andrejević. Na početku i meni je delovalo i stizao sam dosta stvari i školu i sada imam sve petice, ali što se ide dalje, pogotovo u muzičkoj školi, sve više napornije i treba stvarno da se ima i energije i da se vežba. Mnogo truda, ja sam se isto tako trudio i treba baš i vremena i strpljenja i živaca. Treba dosta truda, a mislim, treba odvojiti dosta vremena i za vežbanje. Koliko ti vežbaš dnevno? Pa oko 15 minuta dnevno, od 15 do pola sata dnevno. Roditelji dece koja idu u muzičku školu su često nesvesni teže svarljivih strana te priče. Suočavaju se sa uspesima, neuspesima, ulaganjima, manjkom sredstava, školskim obavezama i nastavnicima koji ne trpe sve te nebitne dodatne aktivnosti. Mora non stop da nosi harmoniku, non stop da ga izvlači iz škole, plus što mora i sin da radi sa njim malo, pa tako. Dosta toga ima. Potrebno je pre svega najviše da dete želi da vežba, znači da voli svoj instrument, a pored toga naravno potrebno je izvoliti pare za kvalitetan instrument i u svakom slučaju treba mnogo odricanja i što se tiče deteta i što se tiče roditelja. Sviranje instrumenta pospešuje intelekt, pozitivno utiče na razvoj mnogih sposobnosti koje pomažu kasnije kroz život. Poziv svoji deci koja imaju sluh, ima nekog afiniteta, da makar dođu na prijemni pa da se okušaju, pa eto da probaju, ako se naravno upišu. Namrno ne može baš bilo ko da upiše ovu školu, ali ako se upiše ima tu sreću, onda da stvarno se potrudi da nastavi i da završi. Što kažem, nije lako ni završiti ovu školu, traje 6 godina, stvarno treba puno truda i odricanja, što bi rekla moja mama, dok su se druga deca igrala u parku bezbrižno, ja sam morala da i vežbam, eto i to je bila neka dodatna obaveza. Ali eto, vrlo lepo, stvarno. Na posljetku, sve se svodi na prelep prizor jednog talenta koji raste i sazreva, jednog pupoljka koji postaje raskošan cvet.